Da, izvinjava se, dragi... Dobroveče, dragi gledalci. Dragi naši, dobro gledalci, dan. Mi smo sada po bontonu, a? Kao. Zdravo, drugari, pozdrav. Pozdrav svima, dobrodošli još jedan naš podcast. Moje ime je Boki. A moje ime je Oki. Zdravo. I kao što znate, na ovoj adresi ovde možete vidjeti sva naša prethodna videa, današnji i one budući će biti postavljeni na ovoj adresi ovde. Tako je, ako hoćete da zapratite ovo zvonce ovde, a možete nam poslati vaše videe i vaša pitanja na adresu u deskripciji. A, ko nam je poslao pitanje? Idemo, da vidimo. Šta je to bariton? Bonton! Hvala, Vanja! Znaš ti da to meni zvuči bonton? Šta? Neki bon koji ima neku muziku. Tombon! Bonton, to je bon. Znaš, imaju bonovi, oni bili su bonovi za hranu. U menzi. U menzi ti daš bon, a oni ti daju hranu. Bilo i za benzin. I za benzin je bio. Znači, ovo je neki bon za muziku. Bonton. To je, ako je za muziku, onda se zove ton bon. Nije bonton. A tako je, prvo muzika, kažeš, onda ton, pa za bon. A nije, prvo moraš, prvo imaš bon. Prvo daš muziku. Slučaj, kad sam čuo bonton, znam za to da to je nešto da možeš budeš uljudan, lep i fino upegla. Znači, odmah sam se navesti ovako. Tako, pa evo ovako, i misliš da je to bonton ovako. Da, izvinjava se, dragi... Dobroveče, dragi gledalci. Dragi naši, dobro gledalci. Mi smo sada po bontonu, a? Kao? E, ajde da vidimo šta... Ajde, šta kažete? Šta je to bond? Bonton ono kad ideš na pecanje pa kad pecaš ribe. Pa ne baš. I možeš tu da sedneš, staviš neku stolicu, sedneš tu i pecaš. A to je lepo naše. A bonton je ništa što možeš da budeš kao... Ješ da kao se budeš doma. To znači kada pereš zube, kupaš se, pereš sudove, spremaš kuću, čistiš je i sređaš igračke. Mislim da smo blizu nešto, ne sme da se... Kako smo, kako smo se mi zategli, a vidiš kako je povuklo na pecanje. Pecanje, ne znam kako je došlo do pecanja. Da, možda kao lepo ponašanje na pecanje. A znaš šta je sad, ovo ne sme da se unosi hrana, ne sme da se unosi telefon, ne sme da se snima. Znaš, a na primjer u pozorište, ne sme da se unosi hrana. Sad ono kao ti, ovi glumci gore igraju, a ti jedeš kokice. Pa da. Razumeš, pa to nije lepo. Grickaš, nije lepo. Nije lepo, bioskop, kao nosim. Moraš da budeš bontonista. Ali pozorištu ne. Pozorištu ne, bontonista. Bonton, a u stvari to je bonton. A da, zapetljao sam se. Ali znamo ko će da nas opete, a Veverica Smezvalica. Zdravo. Da li se čujemo? Zdravo. Zdravo, živo, Bokiša, Jokiša. Ćao. Znaš šta, malo smo se nešto razigrali, šta ima novo kod tebe? Nema ništa, mene samo zanima, a di je Pirke? Pirke? Na pecanju. Na pecanju, da, otišao je na pecanju i tamo peca se. Da. Verovatno ne zna se ponaša lepo. Vecom, znaš koje je pitanje za nas? Pitanje je, šta je to bonton? Baš lepo pitanje, dragi Bokiša i Okiša. Prvo ću ja vama postaviti pitanje pre nego što vi dobijete odgovor. A to je, da li ste vas dvojica po bontonu? Mislim da, jesmo. Mislim, i kao da, ne. Trudimo se, staramo se da budemo. Ako jesam, ja tu sam. Da li se lepo ponašate, sedite pravo? Bravo! To je recimo po bontonu. Pokušat ću ovako da objasnim za decu. Bonton je kao čarobna knjižica pravila o lijepom ponašanju koje nam pomažu da budemo ljubazni prema drugima i da se osjećamo srećno zajedno. Bonton je skup pravila i običaja
koje nam pomažu da se lijepo ponašamo prema drugima i da se ophodimo sa poštovanjem, kao kada vas dvojica jedno drugo lijepo slušate dok pričate u vašoj emisiji. Tako je. Hvala ti, Veco. Hvala ti puno, Veco. Opet smo nešto novo i lijepo naučili. Vidimo se. Zdravo, zdravo. Zdravo. Dragi moj, molim te, evo vidiš kako smo se sad odmah namestili u odnosu na ovu atmosferu bontonišanja. Da, fantastično. Pa znači, da li bi ti, dragi moj Oki, možda nešto teo da mi kažeš? Pa teo bi da ti kažem, a da. Znači, bonton. Bonton, to ti je, bontono kada ti ulaziš, na primjer, na vrata, a ima neka dama tu pored, ti uzmeš i otvoriš vrata njoj i onda dama prva uđe, zato što je to po bontonu. Može bonton da bude, recimo, kao što je rekla Veverica Vece, i kad slušamo jedni druge, da saslušamo. To je to, onda, to je lepo ponaš, znači da se ne priča dok se je sa punim ustima, da se ne priča, je li tako? Tako je, i setio sam se, recimo, u saobraćaju, ako neko stariji uđe u, recimo, autobus, onda vi, recimo, ustanete i ustupite mesto starije. E, to je lepo ponašali. Trudnici te! Tako je, baš onda, da. E, tako je, bravo. La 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 la. Kada krene ova muzika, osjetim zvon moje mladosti i slatkiša koji je obeležio moju mladost. Samo jedna jedina klasik bananica. Iznoviš mi osmijek na lice kad je lako... Kad vidim bananice. Da, kad vidim bananice, da. Ne, ali ozbiljno, sad si me stvarno negdje podsjetio na mladost. Jeste, pa jeste. I slatkiša. La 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 la. Ajde, mi slobodno vi doćemo. La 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 la. Gridari, sreću čine male stvari. Baš kao što je bananica. I zagrljaj, ili da podeliš bananicu sa prijateljem. Jer sreća postaje veća kada se podeli. Jesi ti nekada ustao nekom u autobusu? Kako da ne. Dobro, to je po broju. To je uvek ako neko ima stari. Jesi po bontonu. Po bontonu. Trudnica, neko stari, neko koji sa štapom ili tako nešto. Obavezno. Bravo. Bravo, Bokiša. E, pa mogli bi mi da napravimo malo podhrast o bontonu? Odlična ideja, dragi moj Okiša. E, pa bravo. Bravo da mi vas učimo kako, šta je to i lepo ponašati. Tako to je. Bi moli. Eto, to je dobra ideja. Isprvi se, molim te, rekla već. A mi se vidimo u sljedećem podcastu. I sad polako, naš bonton polako. Sve polako, se veselimo. Bonton, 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 b